Na pomen Rusije, prva asocijacija je širina. Veliko prostranstvo od Baltičkog mora do Tihog okeana, od Kubanja do Polarnog kruga. Između tih dalekih okvira Rusije smeštena je bogata kultura više od 170 naroda i etničkih zajednica, naseljenih u preko 100 gradova sa najmanje 200.000 stanovnika. Danas smo u najjužnijem ruskom gradu, u prestonici kulturizma Republike Dagestan. I evo nas u Derbentu, najjužnijem i verovatno najstarijem ruskom gradu. Ovo je meka kulturizma u Dagestanu i danas idemo tim tragom. Dakle, vreme je za kulturizam. Idemo. Derbent, poznatiji kao Kaspijska kapija, dugo je bio brana koja je zaustavljala prodor Persije na ruske zemlje. Dok danas Derbent predstavlja dom za čak 40 naroda. Tvrđava u koju smo ušli potiče još iz doba ranog hrišćanstva, a podjednako je zanimljiva i muslimanima, a vidjet ćete i zašto. Sve u svemu, ovo mesto privlači turiste iz svih krajeva sveta. Kao što vidite, u pitanju je veoma popularno mesto za turiste. Centar jedne jako duge priče istorijske, možemo reći čitave epohe. Naravno, najavio sam se ovdje da neko to sve bolje objasni. Najavio sam se upravi tvrđave, a dobio odgovor da će me čekati lično upravnik, Peđman, koga ću zvati po naški, Peđa. Peđa, selam aleikum. Aleikum asalam. Peđa je svoj profesionalni život potpuno posvetio ovoj tvrđavi, jer smatra da je ovo mesto veoma značajno ne samo za Dagestan i Rusku federaciju, već za čitavo čovečanstvo. Mi vas privjetstvujem, teplo je Derbenska zemlje, koja už mnogo tisuća let nasčituje svoje istorije. Po posljednjim danim učeni ostanovili se na cifri 5000 let. Međutim, postoje naznake da je ovaj grad stariji za još koji milenijum. Posebno ovaj deo koji je utvrđen i koji se zove Narinkala. U nazvanju citadeli Narinkala odražajuća mnogo smislov. Prvi prevod kaže da je u pitanju sunčana tvrđava, dok je drugo tumačenje bliže teoriji da je ovo lepa tvrđava, nazvana baš tako u čast ćerke jednog persijskog šaha. E sad, i lepa je, i osunčana, i veoma zanimljiva. A tak od citadeljem odhodjat dve stjene, jedna južna i druga sjeverna, perekrivaja vesi vod etat put, gdje Kavkazski gori vplotnuju podhodjat Kaspijskom morju, obrazuju vod etat perešejek. Čerez etat perešejek ešte v drevnosti hodjat narode, targujut, vajujut, переселяются. Но настало время, когда эти мощные стены перекрыли здесь вот этот путь, где установили мощный форпост, где взималась дань. Odmah je ovo postao važan centar gdje su se pravili trgovački i drugi dogovori. I tak, sve to privelo k tomu što Derbent u svojom administrativnom planu возвышается. Iako Derbenska tvrđava ne izgleda impozantno po svojim gabaritima, zapravo je pravo graditeljsko čudo, utvrđenje kakvog nema u širem okruženju. Za njenu izgradnju je iskorištena ogromna količina materijala. Potračena bolje 3 kamnjej piramide Hiopsa. Eta 3 km 200 metrov dve moćne stjene, koje odhodit od citadeli. 770 metrov stjenoj ona ogorožena. I ješo od jugozapadnog ugla s drevnosti uhodit stjena, tak nazivajmaja Dag-Bary, gdje Dag – eto gora, Bary – eto stjena, gornja stjena, перекрывая всевозможные пути в обход Дербента. Dakle, pred nama je važno drevno utvrđenje, a vremena imamo jako malo. Pa upitah Peđu na šta da obratim pažnju. Što samo je važno uvidjeti ovdje? Što ne... Smatra s kakvog rakursa. Odjeljno o krepasti možno govoriti o jeho sistemi vodosnabženja. Aha. Naboljudateljnih punktov. Hamamy – eto odjeljna tema razgovora. Hamamy otkriti?
хамам, конечно, мы можем. Ну, давайте это увидим. Давайте увидим. С огромным удовольствием. Идем. Прошлите. Narin Kala je jedinstveno remek delo fortifikacijske arhitekture, a kako je u pitanju bio i administrativni centar nekadašnjeg hanstva, ovo utvrđenje pored hamama, upravnih zgrada i vojnih objekata sadrži veoma zanimljive zatvore. Zanimljive iz ugla turiste. Evo, na primjer, jednog. No, on će interesna. No, pa smatrio. Очень страшно, я думаю. Аккуратно, чтобы туда ничего не уронить. Да. Dakle, svi politički protivnici tadašnje Hana završavali su ovdje u ovoj jami, u ovoj rupi. To oni zovu zatvor, mada, kako predanje kaže, nikada niko iz ovog zatvora nije izašao. Pažljivo idemo dalje. Idemo vam. Od zatvora, na putovanjima mi više pažnje privlače mjesta gdje su ljudi uživali. U ovom slučaju to su hamami. Evo ostatka jedne takve orijentalne banje koja je bila namijenjena rukovodstvu tadašnjeg hanstva. I danas su hamami popularni u vidu ruskih banja, koji jesu neka vrsta hamama, ali ovaj ovdje, on čuva uspomenu na nekadašnji hedonistički stil života. Pa da zavirimo u to carstvo užitka. Очень красиво. Уже внутри бани вы видите, как рассеивается свет внутри вот этого отверстия диаметром около 55 сантиметров. В этих хамамах рационально использование тепла, света, воды. Это и так есть целые технологии и устройства этих бань. Они по принципу турецких хамамов и больше были предназначены для сохранения чистоты тела. Danas pak banje imaju drugu ulogu – uživanje. A taj pojam nije nešto bio u drevnim vremenima aktuelan. Dobro, možda se uživalo uz kafu, ali ja danas kafu ne popih, već odmah utrčah na kulturizam. Iz tog razloga zahvalih se Peđi na gostoprimstvu i odlučih da sam prošetam po Narin Kali, sa ciljem da pronađem neki kafić. Tražio sam kafić, a našao nešto daleko bolje. E, ovo se zove kafe pauza, prava kulturistička. I što je najvažnije, u ovoj kafi nema ni čaja, ni urbeča, to jest dagestanske nutele. Ovo je prava pravcata domaća kafa. E, ovo je kafa koju čekam već 3 dana u Dagestanu. Dakle, ima i ovdje, samo je treba potražiti. Kao što vidite u Derbentu, to je pravi specijalitet. Ovakav način kuvanja kafe poznat je i nama i može se sresti na primjer u Novom Pazaru. Ipak ovdje su i kafeđije kostimirane, pa je doživljaj upotpunjen. Ha, evo vri, gotova je. Sad kad se razbudim, bit ću spreman za kulturizam do maksimum. Eto, još ne mogu ni rečenicu da sastavim dok ne popijem kafu. No, kak? Hoćem kusti. Ipak, kad sam već u ovom ambijentu, ne bih kafu da pijem s nogu. Bolja varijanta je da poput nekog hana ili sultana, prvu jutarnju sljuštim na mekanim dušecima. Znali su ovi sultani i hanovi da žive, nema šta. Ovdje u Derbentu posebno. Ko je ovdje vladao, taj se nauživao. E sad smo spremni za dalje upoznavanje sa Derbentom, najjužnijim gradom Ruske Federacije.
Ovaj položaj mu određuje klimu, te se razlikuje od prosečne predstave Rusije. Jesen je ovde topla, zima kratka i blaga, a samo Kaspijsko more spašava ovdašnje žitelje od nepodnošljivih letnjih vrućina. Samim tim ja se spustih na Kaspijsku obalu, radi malo osveženja, a apropo kulturizma. Jer se ovde na Kaspijskoj obali nalazi nešto grandiozno. Ekroplan Lunj. Jako je vetar na obali Kaspijskog mora danas veoma jak. To nije oteralo turiste, mnogo ih je. A zašto? Zato što nas ovde čeka čudo sovjetske tehnike, najveća atrakcija turizma u ovom delu Dagestana, Lunj. Kada se Grdosija pojavila na svetskoj vojnoj sceni, zadrhtale su kosti kapetana nosača aviona. Ovo čudo sovjetske vojne tehnike danas postaje muzejski eksponat. Iako mu zapravo nije prepisana krajnja penzija, jer nema sličnog vojnog oruđa koje može da plovi brzinom od čak 500 km na čas. Izgleda kao da ne može uopšte da se pomeri, a ne da tom brzinom leti nad vodom, odnosno da kažem, plovi i leti u isto vreme. Ovo čudo je nešto između ribe i ptice. Pogledajte veličinu. Amerikanci su ovaj ekroplan zvali Kaspijsko čudovište, a očigledno je i zašto. Radi više informacija o ovom čudu, pozvao sam u pomoć za gida, i on me je čekao kraj ovog moćnog oružja. No, za gid, brat. Boška. Kako je ta čuda zdjas? Što je to tako je? Eta действительно чудо, но это чудо инженерной мысли. Ovo čudo zaista zaslužuje taj epitet, jer može da poleti i kada nosi 350 tona tereta. Sa tom težinom je mogao naizmenično i da plovi i da leti. До этого ни разу никто подобного не создавал. Это было впервые сделано в СССР, и это был разрыв мозга для того времени. Чтобы вы понимали, большинство людей думают, что это самолет, потому что у него большие крылья, большой размах крыльев. Размах крыльев достигает аж 44 метров. То је чак 10 метара већи распон крила од авиона Air Srbije, којим сам долетео у Русију. И кабина ми се чини да је далеко виша. Высота 19, а длина 74 метров – это огромный самолет, особенно для 90-х годов, когда он был сделан. В 80-х его начали делать, к 90-му году он уже был готов. E sad priču да vratimo на сверху изградње ове Грдосије. Поставих просто питање – зашто је ово направљено? Для того, чтобы уничтожать авианосцы, натовские, американские авианосцы. Потому что мы прекрасно знаем, что самые сильные на воде являются авианосцы. У них есть, какой бы сильный у тебя ни был флот, если твой флот не может дойти до флота твоего противника и вступить в бой, то это не имеет никакого значения, потому что взлетели самолеты и разбомбили твой флот. На краю холодного рата Sovjeti su ovo kreirali kao odgovor na masovnu američku proizvodnju nosača aviona, jer u tom trenutku Moskva nije mogla drugačije da odgovori na bezbednosnu pretnju. В Советском Союзе, к сожалению, не было сильных авианосцев. Мы сделали упор на подводные лодки очень мощные. Вот, надо было что-то противопоставить. И была разработана такая вещь, как экраноплан Лунь. Иако по ovom izgleda da je priča ekroplana otišla u istoriju, ipak nije. Danas se nastavlja razvoj ove Grdosije i ubrzano se radi na serijskoj proizvodnji modernih brzih brodova. Ovo je rekao nedavno predsednik saveta direktora Centralnog konstruktorskog biroa Aleksejeva, Georgij Ancev. Prema njegovim rečima, napravljeni su brojni civilni ekroplanovi, čija je poletna masa više stotina tona, uz napomenu da se oni ipak mogu koristiti i za prevoz tereta, ali i za spasilačke misije. No da se vratimo na njegovu vojnu doktrinu. On был способен
быть абсолютно незаметен для любых радаров, что воздушных, что на этот наводных радаров, не имеет никакого значения, его не видел никто. Достигал скорости аж 500 км в час, при этом не взлетал, он планировал над водой, поэтому и краноплан. Таква позиција давала му е невидливост, а ракете кој носио – убојитост. Но данас има и атрактивност. Сегодня экраноплан – туристическая достопримечательность. Да. Он поступил на службу в Каспийскую флотилию в 90-х годах. В 90-м году прослужил всего один год. Затем Советский Союз у нас развалился, к сожалению. И его очень сильно боялись американцы, потому что он был способен невидимо подойти к авианосцам и разбомбить их. И также невидимо уйти ни для каких радаров. И на себе он нес 6 ракет «Москит», которые на тот момент являлись самыми передовыми, самыми технологичными и способны были поразить любую цель на расстоянии до 1000 километров. Sve to će biti napisano na informativnoj tabli koja će biti postavljena kraj Lunja uskoro, kada se oko njega izgradi čitav park Patriot sa brojnom vojnom tehnikom. I on bude samim glavnim eksponatom, jedinstveni u svojom rodi, koji je vidio svet i kranoplan. Mi ga laskavo nazivamo Lunj, потому što je takaja rybka Lunj, je takaja ptička Lunj, a on kak bi i plavaje i letaje. Interesno. Поэтому Lunj i to i drugoje. Čak i bez svih ovih informacija, svaki turista koji se ovdje nađe neće ostati ravnodušan. Ovo čudo tehnike i ovako kao muzejski eksponat pokazuje silu ruske vojne nauke i dostignuća. Zaista je spektakularan aparat u pitanju. Nema sumnje da će ekranoplan Lunj ostati turistička atrakcija broj 1 u Derbentu, a nema sumnje da će Park Patriot samo potpuniti ponudu, kulturističku ponudu ovog dela najstarijeg ruskog grada. A mi idemo dalje. Iako je Lunj jedinstvena turistička atrakcija Derbenta, ipak nije jedina. Mi se zbog jedne druge religijske priče vratismo u centar grada, jer se tu nalazi, pazite sad, prva izgrađena džamija u Evropi. Idemo odmah tamo. Među derbenskim zidinama, u drevnom delu ovog grada, zađo smo u nekakvo mini utvrđenje. Итак, уважаемые культуристы, мы с вами зашли на территорию древнейшей не только в России, но и в Европе мечети, которая была построена аж в 734 году, когда арабы пришли впервые в Дагестан и захватили Дербент. Первым, что они сделали, это построили эту мечеть. Цела ова территория изгледа као да је у оквиру малог замка, па поставих логично питање. Все это мечеть? Построили, да-да-да. Вот основная часть, это вот здесь вот. Это основная часть, где молятся люди, совершают намаз. Также здесь находится медресе. Медресе – это школа религиозная. Вот. И большой двор, где, собственно говоря, когда внутри мечети не помещаются люди, можно совершить намаз во дворе, потому что также прилегающая территория, на ней также совершают намаз. Для меня самая важная информация здесь, что это первая, самая древняя мечеть в Европе. Да, это действительно так. В Европе мечеть 734 года нету ни одной моложе, кроме этой. Это самая древняя. Моложе есть только уже на Востоке. Upravo zbog drevnosti ove džamije, trenutno je pod patronatom Ruske federacije obnova. Mi smo nekako uspeli da se ušunjamo unutra, jer nikome osim vernika danas nije dozvoljen ulazak. Nikome osim kulturisti. Mi s vami zašli unutar mečete. На сегодняшний день нам очень повезло, что разрешили зайти, потому что проводится реконструкция мечети, и для туристов, гостей, пока реконструкция не закончится, мечеть закрыта на вход, только для молящихся. И вы можете видеть, что подписаны камни, то есть
археологи, архитекторы разбирают, собирают, полностью восстанавливают. Здесь это будет украшено. Все как раньше, будут расписные потолки красивые, очень красивая реконструкция ожидается. Вот, по завершению жду вас опять в гости посмотреть уже на финальный этап реконструкции мечети. Eto, dobili smo još jednu mogućnost da vidimo nešto što turistima nije dostupno. Rekonstrukciju najstarije džamije u Evropi. Nije za turiste, a jeste za kulturiste. Spasiba tebi. Pažalost. Markala. Iako je ovdje sagrađena prva džamija, iako u Derbentu većinski i žive muslimani, ipak je grad poznat po svojoj toleranciji prema svim religijama i svim narodima. Upravo na tu temu povedoh razgovor. Загиб. Большинство народа в Дербенте – мусульманцы. Но, как я вижу и как чувствую, здесь много культура, много традиций через историю мешалось. Да, да. Дербент был признан самым толерантным городом на планете. Все потому, что, как вы правильно говорите, здесь огромное количество народов, огромное количество конфессий проживает. То есть здесь как и мусульмане проживают, так и христиане проживают, так и иудеи проживают. И ни у кого никогда за всю историю Дербента, многотысячную, это самый древний город России, за всю его историю ни разу не было конфликтов на каких-то таких вот почвах. Поэтому в заслугу этого город был признан самым толерантным городом планеты. Интересно. Один кусочек я хочу увидеть здесь. Я знаю, что это был и город в имперской России. Было время, было. Как раз сейчас давайте с вами пройдем к тому месту, где отдыхал сам Петр I. Ну, давай куда? Туда. Обратно? Обратно. Хорошо. Petar Veliki je u svoje vrijeme bio tolika fascinacija svim narodima da mu je uprava Derbenta pisala i na taj način izrazila želju da ovaj grad postane deo Ruske imperije. Petar je prihvatio ovaj poziv i došao u Derbent, a lokalno stanovništvo mu je za tu priliku izgradilo skromni dom u kom će odsesti. Iako je za njegove navike ovaj dom bio tesan, da tako kažem, Petar nije pokazivao nezadovoljstvo, već je kao pravi pristojan gost proveo u tom domu neophodno vrijeme za sve formalnosti i od tog trenutka Derbent je postao deo Rusije, i to dobrovoljno. Ovi ostaci tog doma svedoče o tom vremenu i predstavljaju kulturističku tačku koju nisam mogao da zaobiđem, no za dužu priču već sam posustao. Čitaj, ogladneo. Vreme je za derbentsku trpezu. Opet nisam znao da me i danas čeka novo staro iznenađenje. Moj prijatelj Kazbek. Ого! Da. Очень красиво! А то? О, какой сюрприз! Где ты был? Сколько можно ждать? Еда стынет. Музыканты ждут. Это что такое? Разве можно опаздывать? Посаживать? Истина, сви су чекали, али храна није трпела. Она нас је дочекала и усплантила се на путу ка нашем столу. Ого! А это наше фирменное блюдо. Ассорти шашлык из разных видов шашлыка. Наше национальное фирменное блюдо. Сваркала, спасибо. Посмотри, посмотри. Да, да, да. Шашлык горят. Я этого очень ждал. Да. Нужно сказать, я люблю мясо. Я очень люблю мясо. Эво, и овде смо се нашли по укусу. Srbi i Dagestanci imaju toliko sličnosti, čini mi se i previše za ovih nekoliko dana, ali nas vera razlikuje. No da se vratimo stolu i trpezi koje će učvrstiti to naše prijateljstvo. Ne po šašljiku, već po jelu koje se nalazi odmah pored ovog ražnjića, a to je... Koje nacionalno bludo vi še ne poprobali, dolma. Dolma? Da. Ako sam dobro shvatio, to je sarma u listu vinove loze. Ну, в Сербии такое, что
Похоже. Да, есть. Похоже, да. У нас есть такое. Но мясо, только мясо. Фарш. Ай, фарш. Мы называем этого сарма. Сармица. Сарма? Сарма. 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 Сарма, долма. Долма, сарма. Очень вкусно. Надо попробовать. Горячее. И дефинитивно то је то. Један кроз један. Сармица у виновој лози. У листу винове лозе налази се ова сармица, а испред мене дагестанско вино. Ризлинг, логично, због пешчаног тла. Идеално иде уз ову националну дагестанску кухинју. Иако су дагестанци муслимани, производе алкохолна пића. Посебно је цењен дагестански коњак, а ево има и вина. И све се може конзумирати у ресторанима широм Дагестана. Заиста занимљиво. И за туризам сјајно. А занимљиво је да је таман пред крај вечере почела и некаква спонтана игранка. Изгледа нећемо само уживати у храни, већ и у добром расположењу. Почиње дагестанска журка. Iako nisam imao plan da zaigram i zapevam, usledio je pozdrav Sabine, kao nekakva pozivnica za podijum. Друзья, еще одна песня про лучшие специально для наших братьев из Сербии. С наилучшими, пожалуйста. О, идем, идем. Идем, Казбек. А где да идем? Па на подијум, да проверимо знање у вези лезгинке. Браво, танцуйте, друзья! Лучше из лучших под солнцем идущим в мой рай. За тобой полечу, за тобой погибу через мой. Као што видите, не разликује се ни веселја претерано од наших, бар оних свадбарских по свечаним салама. Одмах сам се уклопио. Zaključak moram da dam na nekom drugom mestu. Ovdje uživam, a onda mislimo o svemu. A o čemu zapravo mislim? O tome koliko se zapravo ne poznajemo. O tome koliko mislimo da znamo i kako treba i ko treba. A zapravo koliko od vas je znalo za najstariji grad u Rusiji. O njegovim drevnim zidinama i najstarijoj džamiji u Evropi. Koliko vas je znalo za Ekroplan Lunj, čudo sovjetske tehnike? Koliko vas je znalo da u Dagestanu ima i vina, pored spektakularnih visina? Ko je znao da je Kaspijsko jezero slano, te zaslužuje da ga zovemo more? Ko je od vas znao za Derbent? Derbent kao biser dagestanskog kulturizma definitivno ostaje upisan u knjigu naših posebnih utisaka. Ostajemo u Dagestanu još koji dan, tako da ne propustite i narednu epizodu serijala Kulturisti.